teletina, govedina, stvar je mnogo lepa, nije ovo danas za našega džepa, prema tome za mene svršena je tema, u mom jelovniku mesa više nema. Čevapčiće i ražniće, ja sanjam po noći, kraj čevapđinice stojim, parim svoje oči, kada kući dođem, kljucalo nacmalim, pa sa ženom zajedno na pasulj navalim. Čorba s pasulj ovako, a sutra onako, preko sutra čorba sto, a onda svakako, što se tiče mesa, i toga imamo na kuhinskom zidu. Ono na draperi, tele na slikano. Bravo! Dede, to je jedno. Kaže...